Mi je naravno najbolji prijatelj i tu nema polemike, nikad nisam rekla da mi je Anđelo bolji prijatelj od mame. Ja jednostavno nisam žela da puno dajem pažnju svoju na taj njegov odgovor, da ne bi dolazilo do haosa, da ne bi ponovo ponavljali ono što je bilo, ono što je njegova majka izgovorila, ono što postoji između cele te priče. Samo sam žela da to iskuliram, da izbjegnem čitavu tu situaciju, da ne zameram njemu, ali očigledno nije moglo da se izbjegne i to je to. Hvala, Teodora.